Illuminati confirmed, upici, bre. Ja, da, znači, baš osjećam da nije dovoljno rad, da nije dovoljno razvučeno, znaš? Hoćeš pa, raditi ispočetak. To što zamesiš, to i jedeš. Sad for real, kao majstor s malo više iskustva, da li bi bio nezadovoljan što imaš ove vidljive tragove savijanja? Ne, cijela je fora da napraviš da budeš što više approachable. To dobro izlapio isto. Ovo od tebi pravim, šta je? Jao, baš to. Mi ćemo naručiti. Sada ti će meni djelo kao čovjek koji se bavio već 15 minuta da ti to dobro radiš. Iskreno malo mi djelo kao da varaš. Kao da si ukucao šifru. Moje omiljene leave melone. Zezni, šta kad zezne? Kad zezneš možeš da pojedeš. Šta radiš? Testo mora se voliti. Ajde, pokaži kako voliš testo. Pogledaj. Malo previše brašno, iskreno. Ne, znaš. Ček, zezno se. I staj ako grubo koš. Ovo neće biti dobro. Samo ga vrati, samo nastavi da vrati. Moraš brže. E, tako je. Moraš više flash, više flash. Više flash. Više, moraš. To je to, brate. Znači, odlično gjobu. Zapravo jedno veliko pažnje pice. Ti si mi bio loš, isekao na početku, brate. Da, ja sam kriv, sigurno. Ovo je varanje, brate, ja ovo nisam opravljeno. Jel' ovo, dupli standardi, brate. Meni to kao moraš što da prebaciš. Zlak, da. Rado se baš spustio Peterima, brate. Ali to kako kažeš kao... Utešna nagrada, pošto si izgubio od mene. Smarao me mjesec dana. Ovo ćeš obući. Em se ti uzem, se žališ. Da. On kao bilo sikice, a? Malo. I na kraju, kad si zadovoljan, samo ga zavrljač što. Wow. Funkcioniš? Aj više. Adio! Mamma mia, pizzeria! Kaži. Maš osti tim. Jednoga Dario, spava. Nije zvonio, ali... Jeste zvonio. Nisam ga čuo. Bro, nemam klip. Treba mi sna da snimim klip. Treba mi sna. Da snimim klip. Da bar jednom osjetim te ili rapo. Ne. Da, treba mi sna. Da, boli me, ovo duš me boli, bret. Ovaj zvuk. Ne znam šta ljudi najviše mrze, ono kad škripi po tabli viljuškom. Evo, ovo je gore, bre. Kao kažu, voli svoje neprijatelje. Stvar je ovo dobro, bret. Koji džem, bret? Oh my god, izla scary, bret. Ne može. Pevam samo. Ljudi, vlogmas time! Ovo druga epizoda. Sleeping time! Ljudi, desilo se to da juče smo pravili onu picu i posle smo išli neki sastanak i pre toga smo imali neki sastanak i ja sam imao neke obaveze i nisam stigli ništa snijem osim pice, što znači moram snimiti klip prije posla. Tako da znam da svi obožavaju kad mi tako snijemo neke tako nasumične zizacije. Ljudi ne vole kad mi govorimo oh my god bruh. Zašto nije srpski? Moram reći, o moj bože, brate. E, ljudi, nemojte mi hejtit, bar mi ostavite ono bra. Ostalo sve će prevesti na srpski, a samo bra mi ostavite. Bra, sound effects, hashtag 2. Izgleda koja nosi suplju crvenu, brate. Uglavnom, znam da obožavate klipove koji imaju neko značenje, koji imaju neku priču. I ja ih isto obožavam. Osim, nadam da će mi dovoljno zanimljivo. Pojete, nemojte biti youtuberi koji snimaju daily upload. Budete youtuberi koji snimaju kao vesići. Vlogmas time! Vlogmas znači da je raspust, ako je raspust znači da možda spavaš. A ja snijemo klip i već je sad spavao. Ako imam maglu na očima, treba me se umijemo, mrzi me. Ako je vlogmas time, gledaj ovo što ti treba. Kako bi si išao na uvu. Stav ti da jedeš sve, brate, pa nisvi ljudi debeli. Creepy, ja. Uiii, sad ti pravi vlogmas. Ovaj klip mora da ima smisel. Inače, ljudi će reći zašto sam ja gledao ovaj klip. Moramo da imamo neku poruku. Pouka i poruka ovog klipa jeste
Na klip neće biti savršen. U životu ne može sve biti savršeno. Te da prihvatite nesavršenosti i da uživate u malim stvarima. Da uživate u običnim klipovima. Ti si veliki. Znam. Znam svi žele projekat da ti žele kada konđulu. Ali uživajte u običnom vlogu. Gde još neko snima vlog kako živi u Beogradu i pokušava da uspe u životu? Pokušava da kupi sebi drona. Koja još budala snima kako ne zna šta da snima? A mora da ide na posao. Mi. Treba se cene ovakve glupove klipove. Jer ih nema dva put, brate. Sam sad ubedio ljude da gledaju klipa kraja. Ne, mene nisi. Jer jednoga dana shvatit će mnogi da me više nema. Ustaće pesma i uspomena. Koja pesma? Joj Milena? Joj Milena. Aj pa joj Milena. Milena. Ja sam mogu misliti da ljudi koji imaju svoju pesmu da znaju savršeno da pevaju. Kad me vide kažu joj Milena, je. O mene, nema više jako cringe, nemoj. Slash summon sleep. Znaš što uvijek možeš novo pričaš? Šta? Kupiš kjerak jer svaki dan radi. Goca zanimljive priče. Kjer je lajao. E, bubice. E, bubice. E, bubice. Bubice. E, bubice. E, vidi ga, bubice. Ne, bubice. Vidi ga, bubice. Prolaze špijuni, oni koji imaju bubice, mikrofon si kao, kako zna ova goca da imamo bubicu. Goca provala iluminate, bret. Ljudi, jednu stvar ću vam reći. Sigurno već jedan dve godine želim da nabavim svog drona i uskoro će to da se desi. Čisto da znate. To znači da više nismo broke, legle su pare. To znači da ćemo sutra da kupimo lampice za stan, da budemo još više Christmas edition. Jeeeee, gledaj kako nam je tužno, brate, ono drvo, malo se spustilo. Snimaj drvo, ja ću zapevam, ono će biti sretno. Vlogo štajn je u nama. Stano je nam jutro spevao, brate, probudi nas. Stano je neprijatelj broj 1. Stano je Leave Melone, šifra na GTA. Leave Melone, Stano je. Heso jam. Sjećaš te šifru? Da. Nastao klipa. Juče bukvalno ceo klip bio u vozu, brate. Danas smo 2 metra paklo. Aaaa. Meni ko da je rođendan. Stavit će malo to tomu biti smiješno. Slušajte ovo. Ako ne znate ko je Alan Watts. Tako nešto. Sad ću da vas mindfuckujem. Quick story time. Zoomira sad klip u moju glavu. Ide snimak svemira i nekih epskih kadrovi. Puštam u pozdini neku muziku, neku... Slušajte priču. Zamislite da možete da legnete da spavate, možete da sanjate jedan ceo život. Šta biste sanjali? Da biste sanjali da možete da letite. Da biste sanjali da možete da hodite po vodi. Možete sanjati šta kao poželite. Imate sve pare ovog sveta, niko nije nikad bolestan, vozite Lamborghinija ili ne znam šta god želite. Imate s David Dobrikom. Znači ti tehnički možda sanjati šta god poželiš, ti si gospodar svoga sveta, ti si bukvalno Bog u tom svetu. I svakim snom vi doživljavate sve nove stvari. Menjate svet, menjate kontinente, menjate šta god da vam pale na pamet. I posle nekog vremena vi ste probali sve što ima da se proba. Sve što vam je palo na pamet ste probali. I želite da vaši snovi imaju malo izazova. I polako dozvoljavate snovima da imaju nepredvidive stvari. Znači doživljavate avanture, prepuštate kontrolu snu i čekate da se iznenadite. I vremenom sve više i više dajete svoju kontrolu snu. I jednom odlučite, ja više ne želim da znam da sanjam. To je život bukvalno. To je život bukvalno. Znaš ti da si ti Bog ili da ti možda uradiš šta god hoćeš. Šta bi radio nego da živiš sa život? Mazav sve kerove. Pa ako maziš sve kerove na svijetu, onda može živjeti do kraja života, nešto se pomazit, nema šanse da. Aj, smaraš. Kvara si mi priča. Tako je epic priča. To je inače Alan Watts. Možda nije ona, ali znam, od njega sam čuo. Alan Walker? Ok, dosta priča iz kreveta. Ajde da promijemo lokaciju s Mara klipa. Ajmo dosta spanja. Ej, evo moj tebe kako brito. Koristi srpske reči, ma, gledaju ljudi ovaj klipa i si kažu nemam govori bre. Ajde, lezi ovako tu. Ne, ja sam ovako, ja sam ona počinje kako što ti curi euro krijem, vidi. Ne! Pokvarila sam počinjku.
Ja sam ova palačinka koja ovako, ovako Darija odavde grize, ovo se je ovako usta kao ovako grize palačinku i ovako, evo krenu.